U gostima mi je upravo jedna takva žena i žena majka kraljica, da ponovim, i super model kada nije bilo Photoshopa, kada nije bilo digitalnih fotoaparata i omiljena, kao što sam rekla, manekinka Jovanke Proz, moja draga Ljiljana Perović. Zdravo, Ljiljo. Mogu da ti kažem da mi je ovo sigurno jedan od najdražih trenutaka u karijeri. Hvala. Mi se dugo znamo, da, dugo radimo zajedno, 20 godina. I ti si za sve nas mlađe koleginice uvijek bila uzor po optimizmu, po toj nekoj predivnoj energiji, po lepoti. Hvala. E sad, najavila sam te kao omiljenu manekinku Jovanke Broz. Zašto stoji ta tvrdnja? Da podsjetimo one koji ne znaju. Pa prvo, ja sam kao model Mirjane Marić često gostovala sa Jovankom u raznim situacijama i onda ona je jako volela da, na primjer, da u Kolarčevoj smo imali nekada revije. Raznorazni gosti su bili vrlo uvaženi, naravno. I onda je ona stalno voljela da mene, da priča sa mnom. Sećam se, jedan put mi je rekla kao, a šta, neku sam bundu nosila i onda je ona rekla, a šta imate ispod? A ja sam se zbunila, i pošto mi nemamo ništa, mi smo gole, znači, pošto se previše brzo preslačimo. I onda sam se zbunila, rekao, samo da mi ne kažeš šta imate ispod, stvarno da vidi. Onda sam rekla, nemam ništa, onako sam počela. Da, nisi morala da pokažeš da nemaš ništa, što je bilo dobro. Nisam mogla, da. Ali ona je bila preslatka, toliko je bila spontana i stalno je volala sa mnom da priča, ne znam zašto. Pa zato što si tako divna kakva jesi. E sad, mi dok pričamo, ovdje nam prolaze neke tvoje fotografije. Rekla sam već kakva je ta lepota nekad bila i kakva je danas, možemo sad i o tome da pričamo, ali ja bih pre da govorimo malo više o tebi, zato što si ti, pored toga što si važila, a i danas važiš za jednu od najlepših žena nekada bivše Jugoslavije, danas i Beograda, bila si i fatalna žena. Tvoj prvi brak sa Irfanom Mensurom, iz koga imate divnog sina Filipa, se okončao, mlada si se udala. Iz ove perspektive, šta je bio razlog kraha tog braka? Pa ja mislim da smo bili suviše mladi. Imali smo 22 i 23 godine i stvarno, ja sam na venčanju samo ovako rekla Irfanu, pa je li moguće da mi nikada više nećemo ni za koga znati osim nas dvoje. Jedno za drugo, da. Samo za nas dvoje. Mislim, suviše smo mladi bili. Koliko si imala godina tada kad ste se, koliko si se udala? Sa 22 godine sam se udala i 9 godina sam bila u braku i onda posle Filipa je došao. Svako otišao na svoju stranu. Da, svako je otišao. Mislim da smo bili previše mladi i nekako smo bili, kako bih rekla, fatalno zaljubljeni jedno u drugo i ja mislim da onda nema tolerancije. Ne može to baš da potraje kada je takva strastvena ljubav. Treba malo da se obuzda. Da, jest. E sad, Irfan je bio sa tobom i kroz neki težak period koji si prošla nedavno. Oni koji, možda, ja mislim da se to ne primećuje, ali eto, ako neko to primećuje, malo Ljilja sporije govori. I taj period, kraj prošle godine, kada si doživjela... Septembar, je li tako? Doživjela si moždani udar. Nisam tada sam prvi put u stvari osvestila kada smo Irfan i ja razgovarali, kad je bio Branko Cvejić je bio već preminuo i ja sam pričala sa Irfanom o tome, u smislu jako mi je bilo teško, pošto smo mi bili jako bliski
I onda sam odjednom shvatila da ja imam problem. Irfan je rekao i on je između ostalog imao rak debelog creva. Ja sam rekla, imam i ja. I on kaže, kako to misliš, o čemu pričaš? I onda mi je sve sredio da ujutru... Odmah se pregledaš? Da se pregledam. I ja sam redakciji svima rekla, ja imam rak debelog creva. Nešto mi je ono... Govorilo. I onda sam operisala rak debelog creva. Posle toga su mi dali kao preventivu terapiju koja je u stvari meni napravila veliku štetu. Znači, ja sam posle 3 meseca terapije osjećala se sve lošije i lošije, što sam i govorila onkolozima, međutim, oni nisu shvatili ozbiljno, pošto sam valjda izgledala suviše jakom ili otkud znam zašto. I onda sam se šlogirala. To je bilo u decembru. To je bilo u decembru i počela sam da teško govorim i odmah sam shvatila da nešto nije u redu. Filip je došao po mene i ja sam se na putu onesvestila. I bila sam 10 dana u komi. Od tih 10 dana bilo je... 7 dana je bilo kritično, baš kritično. Pitanje je bilo života ili smrti. Da, da. Ali ti si veliki borac. Jesam. Ja sam borac. I mogu reći da nismo sumnjali da ćeš se izboriti. Jao, teško je bilo, baš je bilo teško. Baš svi ti trenuci moje oporavka i uopšte bolnice... I ja nisam znala kako da se ponašam. 25 dana sam bila zaključana u krevetu, nisam mogla da se krećem, ništa nisam ni govorila. I progovorila si engleski. To smo se smijeli, da, dragi. Ali to je poznato. To je anegdota. Da, to je poznato. Elina progovorila u oporavku engleski jezik. Da. E sad, ajde da se vratimo malo samo na tvoju karijeru i na to vreme bivše Jugoslavije, na to zlatno doba naše tekstilne industrije, kada ste carovale modnim pistama i naslovnim stranama ti, Ljiljana Tica, Erička, E sad, samo malo da kažemo za ove mlađe generacije, eto za kraj, kako je to fotkanje izgledalo za naslovne strane? Danas smo svedoci toga da mi ovde, kad napravimo par selfija, možemo da ih doradimo da budu na naslovnim stranama. Ma kakvi, mi smo štedeli filmove, znači, ja sam morala da napravim od 3 kvadrata, morala sam da uradim naslovnu stranu, a pritom... Mi nismo imali šminkere, nismo imali stiliste, nismo imali frizere, ništa. Sve smo to sami radili. Ali opet nekako smo puno... Ja sam 16 godina radila taj posao, a od tih 16 godina ja sam bila 4 dana u nedelji sam bila na put. Znači, veliko iskustvo. Od Vardara pa do Triglava. Da, baš tako. Da. Od dvorova do hala nekih. Da. Od Jovanke Broz do... Da. E sad, još jednu stvar hoću da te pitam, pa sad na tebi je da kažeš. Rekla sam već, znači, najlepša žena... jedna od najlepših i fatalna žena. Fatalna. Ne moramo da kažemo ko je u pitanju, ali da damo neke, samo da ispričaš neke anegdote. Kako se to, koji su to moćni poznati muškarci se lomili oko Ljilje i na koji način? Svašta je bilo i pištolja i pretnji. I bilo je i nekih... Penjanja uz fasadu na 12. sprat. Jeste. A kako sad na to gledaš? Pa sad mi je zabavno, mislim, naravno, imam bogat
iskusan život, ispunjena sam u svakom smislu, ali po pojedinim trenucima baš nije bilo baš tako slatko. A kad bi sad, eto kad vratiš sad neki film, ko je bio tvoja najveća ljubav? Irfan. I ono što je divno, to je neki nauk možda za sve nas koji nas sada gledaju. Bila mi je i Srna Lango prošle godine u emisiji. Ona je druga žena Irfanova i oni su se razveli. I vi ste svi jedna velika složna porodica sa svim tim bivšim muževima, decom, unucima. I divno se slažete. Jeste. I ti si sad baka. Jeste. Uroš moj ima dve godine, sad će dve godine. I kaži mi, ja znam, kao što sam rekla, kakvu ti energiju imaš i znam da je šta je sve iza tebe. I o čemu sad razmišljaš u budućnosti? Šta bi želela? Kako gledaš na neki period? Nisam vam rekla jedan treći segment. Ja sam pre mesec dana operisala rak dojke. Znači, to mi je 18. bilo... Nova borba. Bilo mesec dana. Ali to je sad sve dobro? Jeste. Hvala Bogu da je dobro, ali nisam to završila s mojim problemima zdravstvenih. Kako sve to gledam? Pa gledam kao neki put i neku borbu. Znači, ja sam veliki borac. Ja ne znam, ja mislim da sam i zbog te mog... tog karaktera ratobornog i uspela da sve to preguram i da nekako prođem. Jer ipak sam ja od šloga šest meseci, tek sedam, osam meseci. Treba bar godinu dana da se vide pravi rezultati, da ne zamuckujem, da tečno pričam i ne na engleskom. Odlična si, da ti kažem. Odlična si ti meni. E sad, želim ti zapravo ovako, želim ti puno takvih osmeha. Mi se viđamo svakoga dana. Posle Ljilja je odmah posle operacije došla na posao. Radi punom parom. Svaki put, svaki dan. Mi se svaki put pitamo zašto si došla i ona radi. U 70. godini. Ona se ne stidi svojih godina. Pogledajte kako je lepa i pogledajte sad. Ne čujem aplauze iza malih ekrana, ali mislim da možemo da je aplaudiramo.